Uz koncerte na trgovima širom Srbije dočekuje se Nova godina po julijanskom kalendaru. I ove godine u Novom Sadu doček je organizovan u okviru Evropske prestonice kulture. Muzički program odvija se u zatvorenim prostorima, a neki od njih počeli su već u popodnevnim satima. Dešavanje pratila naša Milana Kadrić, koja će nam reći na koje koncerte još uvek imate vremena da stignete. Milana, ko od izvođača će nas uvesti u Novu godinu? Za početak mi se nalazimo u Srpskom narodnom pozorištu gde nastupa jedna od dugo najavljivanih zvezda, Sevdaliza, i imamo prilike da vidimo zašto je ona toliko velika zvezda i u svetu muzičke umetnosti, ali i vizualne umetnosti, kako ona sama za sebe voli da kaže. Ona stvara umetnost koja je toliko jaka da je ujedno i ranjiva. U novu 2023. godinu po julijanskom kalendaru ućićemo, bar kada je program ovde u Srpskom narodnom pozorištu u pitanju, sa ženom koja nam je kulturu vratila na velika vrata, koja je govorila za naš dnevnik u 17 časova sa Konstraktom. I ovo predlažem da poslušamo šta je to ona imala da kaže za našu televiziju. Nastupate na velikoj sceni u Srpskom narodnom pozorištu. Kakav ste nam repertoar prilagodili toj pozorišnoj atmosferi? Pa uspela sam za ovo malo da iskoristim tu zavesu pozorišnu jednom ja u životu. Inače je repertoar onakav kakav mi inače izvodimo, ovog puta malo duži jer je u pitanju samostalni koncert. A ono što mene stvarno raduje jeste ta sedeća publika, jer nisam imala prilike, a ja nekako ipak ovo Konstraktu doživljavam kao nešto što je vrlo pogodno za sedenje i gledanje. Da, a nakon Konstrakte nastupila je ovde u Srpskom narodnom pozorištu i Danica Crnogorčević, takođe na velikoj sceni. Za njen koncert tražilo se i mesto više, imate prilike, verujem, da vidite. Krcata je bila velika sala Srpskog narodnog pozorišta, dok je u Novosadskoj sinagogi nastupila Naneka, umetnica koja nas iznenadila svojom mirnom energijom, divnom energijom. Napunila je ona sinagogu i opravdala zbog čega su organizatori se odlučili za nju na ovom finalnom zatvaranju dočeka. Takođe imali smo prilike da slušamo u kulturnom centru grada Novog Sada Tijanu Bogićević, zatim u kulturnoj stanici Bukovac nastupile su tamburašice iz benda La Banda, a u Muzeju savremene umetnosti negde oko 18 časova održan je jedan interesantan master klas. U pitanju je bio master klas posvećen DJingu. Dakle, Konstrakta u 23 časa u Srpskom narodnom pozorištu zatvorit će program i zapravo sa njom ćemo dočekati tu 2023. godinu po julijanskom kalendaru.